Sad snima. Stoj very strong. Amina. Ćao. Jel dosta? Amina? Hajmo! Hajmo! Ne, neće ti mući stvari. Hajde! Hajde. Moramo ti. Hajde. Stoj, bene. Hajde, Mina! A pusti mene, ja ću. Gledam mi. Ovo da udariš. Trebam pored. Pusti pored pantalon. Nemoj, Emila. Pomagajte! Ti ružno možda. I se kasno. A vi meni je bio. Ajde nosi se kod. A bježi kak, nemoj da pomaraš njenu. Hoćemo sami. Ajde da pokao pevali. A nisi nijedna ima više prva. Hajmo malo kod konja, idemo kući. Hajmo. Hajmo kod konja, malo idemo kući. Ovo ne valja. Hoćeš da se spustiš jednom, hoćeš? Hajmo malo kod konja i kući, hajmo. Hajde Zima. Hajmo vamo, Amina. Hajmo. Hajde, hajmo. Hajde. Dođi, daj. Svježe, Boga mi, dosta. Hajmo mi. Amina! Haj okrenite se jednom. Haj okrenite se jednom. Tako. Duša moja. Šatka. Čekaj, ja naprijed da vas snimam. Da ako ne padnem negdje sa ovo dijete. Zakire! Zakire! Zakire!
Jel zaspalo ovo malo? Sad će nju mama da povije u onu deku. Minči! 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 Hoće li izgasi Zak? Ma ja, nema šta više. Ajde jedan okret, okrenite se i kraj. Mina! Ćao, rekni mami ćao. A? Hajde, okrenite se da vas slika mama. Crveno je.